a koje je bilo danas u studentskom kampusu. Nešto sasvim suprotno od elektronske muzike studenti bi mogli da slušaju za nekoliko dana. Ponuđene su im karte za ni manje ni više nego koncert folk pevačice Svetlane Ražnatović. Pa ja nisam zainteresovan, nisam uopšte učestvovala u nagradnoj igri. Mislio sam da je to šala. Nisi shvatio ozbiljno? Ne, ja, tako nešto se ne može shvatiti ozbiljno. Pa mislim da je studentima približnija ova vrsta muzike nego Svetlana Ceca Ražnatović, iako se svi zabavljaju uz Svetlanu i više vole nju. Studentska asocijacija koja je organizovala današnji program u kampusu ogradila se od nagradne igre za koncert folk pevačice. Naglašavaju da iza toga stoji i turistička agencija koja je sponsor današnjeg događaja. Mi nemamo nikakve veze sa plakatom koji je uneo zabun i bacio senku na cijelu ovu stvar. Na kraju krajeva na tom plakatu nema našeg logoa, tako da to je to. Kao što vidite, evo pogledajte svugdje po kampusu, da li neko pušta cecu, da li postoje plakati i tako dalje. Da li su karte za koncert folk pevačice na kraju poslužile kao reklama ili antireklama, ostalo je bez preciznog odgovora predstavnika turističke agencije. Ipak, on kaže da su iznenađeni pažnjom koju su time izazvali. Vidim da je izazvalo kod jednog dela publike da je izazvalo neke kontroverze. Ja u suštini se ne bih složio sa tim generalno, zato što, opet kažem, fokus apsolutno nije na tome. Fokus su putovanja za mlade i mi ne delimo nikakve karte i koncerte ceci, ne propagiramo nešto što nije prosto, to je svako može sebi da bira. Karte za putovanje u Paraliju, gde će Svetlana Ražnatović održati koncert u tom terminu, skoro su u potpunosti rasprodate. Ovaj detalj bacio je senku na niz humanitarnih akcija koje su studenti organizovali, poput sakupljanja lektire za decu kosovskih enklava i čepova za akciju Čepom do osmeha.